košarkaši Pirota su u sjajnoj formi. To su potvrdili posebno u derbiju sezone prošlog vikenda protiv Čačka kada su ostvarili 7. uzastopnu pobedu. Interesantno je da su naši košarkaši tu seriju započeli u drugom kolu pobedom u Beogradu protiv sutrašnjeg rivala Beovuka 72. Izabranici Zorana Milovanovića su veliki favoriti pred duel u hali Kej, ali će to morati da potvrde i na parketu. Lako neće biti, to sam siguran, a inače mi smo ovih dana pričali puno, pošto je situacija na tabeli takva kakva je, pozitivna po nas, i radili smo i neku analizu da iza onog prvog kola je bilo jako teško i tada smo bili na jednoj vrsti ispita, pokazali ozbiljnost i karakter, i sada je ponovo jedan ispit koji je, da kažemo, sličan ovome, u boljoj smo poziciji pa nam deluje malo lakše, ali stvarno nam imamo još 4 kola do pauze. Mi sve što radimo i organizujemo je da probamo da dobijemo sve te 4 utakmice. To ide od početka, ali kažem, neće biti lako. Čak 3 utakmice u ovoj sezoni Beovuk je izgubio na 1 poen i to potvrđuje da nisu ekipa za podcenjivanje. Sutrašnji meč najverovatnije će propustiti Bogdan Petrović, u ekipu se vraća Strahinja Stanković. Ekipa Beovuka je ekipa koja nema šta da izgubi, ona dolazi tu da igra, da se nadmeće. Sad kako će to sve da se odvija, mislim da će naravno ići sve svojim tokom kao i do sada, da će da se ispoštuju dogovori koji su i do sad ispoštovali i da će to da se rezultira našom pobedom, naravno. Idemo na to. Prošlu utakmicu si propustio zbog bolesti, je li teže sa klupe ili na terenu, i eto opet prilike da pozovemo navijače. Pa naravno je teže sa klupe nego na terenu. Pozivam sve navijače da dođu da nas podrže i u narednim pobedama i tako. Utakmica KK Pirot, Beovuk 72, igra su u hali Kej sutra od 18 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot.